Od kada su izašli iz zadruge, Nenad Aleksić, Ša i Marko Đedović se ne smiruju, pa rat između njih bukti već danima na društvenim mrežama, a danas je usledila nova runda obračuna. I ovaj put je prve prozivke na račun Đedovića uputio Ša, koji je na svom Instagram storiju okačio Markovu fotku iz zadruge, gde čačka nos u nameri da ga ponizi. Vidi mama zlato, napisa Ša, a onda je usledio nikad žešći kontraudarac Đedovića, koji je rešio da mu vrati milo za drago. Đedović je objavio snimak Nenadovog seksa iz tuš kabine i razvezao jezik o svim njegovim tajnama i lažima o kojima već danima izveštava javnost. Ako je to najstrašnije što si Šarovu našao meni, onda je to to. Ju, čačka nos, neko ko ima probleme sa devijacijom i alergijama. A šta da krenemo malo sa tvojim istinama od kojih sam te štitio, započe Đedović, a potom nastavio. Ovo je top što si okačio, ja sam super prošao. Kada si za Ivanu mogao da pričaš da je promiskuitetna i da je bila sa likom za koga je radila pre tebe i da je bila klaberka, ako nastaviš idemo o utaji para od Ivane, koliko si sakrio i od koga. Hoćeš o tome? Hoćeš da uvališ porodicu u istragu? Hoćeš poligraf o tome? Pa sad, Šaro, znaš da ćeš da izgubiš, ne kurči se. Kontam da se malo sprdamo, ali znaš me, znam te. Upozorio ga je Marko. On je također sa pratiocima na Instagramu podelio i skandalozni snimak Tare Simov uz dodatak. Ali će zato Takica da te odradi bolje nego bilo ko. Krenuo po kokice i da uživam u hororu koji ti se sprema kroz život.